Pre svega želim da vam iz prve ruke objasnim kako izgledaju pritisci na opoziciju na svom ličnom primjeru, a to traje, Boga mi, u mom slučaju već petu godinu. To nije samo situacija od juče. Počelo je sa mojim uzbunjivanjem i dobijanjem zvaničnog statusa uzbunjivača koji su SNS moveri pregazili. Nažalost, nisu svi uzbunjivači te sreće da budu promovisani i poznati kao, recimo, Aleksandar Obradović iz Krušika. Usledio je mobing, fizički nasrtaj, degradacije, moje napuštanje posla, pretnje smrću moje deci. Tužilaštvo snimke nije htelo da skine i prezentuje da ih obuhvati istragom. Pokušali su da mi smeste zlostavljanje, ispali smešni, a to je vrlo jedna ozbiljna optužba. Paljanje automobila koje ja spominjem u dvorištu porodične kuće, kada je kuća mogla da izgori, je kratka i upečatljiva situacija, pa zbog toga spominjem, inače to je najmanji problem od svih problema koje sam ja imao. Ja sam samo jednom u svom životu kročio u prostoriji SNS-a i to sa namerom da im pristojno i dostojanstveno pokažem i dokažem da su kriminalci. To se je završilo tako što su pokušali da me plaše policijom i tužiocem, ali nisu imali osnova. Policajci bez statusa su pokunjeno otišli, a ja sam ostao da im držim političku nastavu. Morali su da se slušaju moje dvojposatno izlaganje u kome sam ih jasno nazvao političkim gubarima i štetočinama i naterao ih čak da mi skuvaju kafu, pa neću vada da pričam suvih usta, jel? Te prostorije sam napustio sa jasnim upozorenjem od njihovog poverenika da će šteta za mene i moju porodicu biti totalna. Da mogu da budem odveden negde gde me više niko nikada neće naći i da ostavim narkodilere na miru jer oni moraju od nečega da žive. Tako da ja njih pozivam da izvade kompletan snimak mog boravka u njihovim prostorijama, dvojposatni, nesečen, da vidimo da li ja govorim istinu. Pronalazili su me, ma gde god da sam radio, da li radio za firmu ili nešto u svojoj privatnoj režiji, pronalazili su mi, namerno egzistencijalno ugrožavali mene i moju porodicu. Cilj je bio i ostao da me materijalno osakate i onesposobe za bavljanje politikom. Pre početka kampanje, ove poslednje, nuđena mi je plata od 600.000 dinara pod uslovom da izađem iz politike i da me više nikada ne čuju da spomenem nekog od opozicionih lidera i plus da mi plate boravak i troškove. Odbio sam, naravno. Dao sam otkaz i otišao na protest u Novi Sad, jer mene nikada nije ucenjivao ni rođeni otac, pa ne mogu ni ljudi iz SNS-a. Ja nisam ovde da bi promovisao sebe kao žrtvu ili da glumim lažnog mesiju, jer to moj manir nije. Ovo je tek jedan deo priče o pritiscima koje prolazim. Ja sam lokalni politički lider, osoba koja probleme vidi, jasno sagledava, analizira, bori se sa njima i rešavanjem. Van svog koncepta, još bih vam rekao i ovo, u toku je poseta predsednika Aleksandra Vučića na pruzi. Vezano za tu prugu, za rekonstrukciju iste, mi smo unapred upozoravali da je uzet kredit duplo veći iznos nego što je potrebno da se rekonstrukcija odradi. Unapred smo upozoravali da može doći do incidenata. Kao što se svi sećate, ekološki akcident se desio, ljudi su otrovani, ljudi su pomrli. Za to odgovornosti nije bilo. Do onog trenutka, dok neko ne bude odgovoran za to što je urađeno, svi oni koji dođu samo da se slikaju, da spinuju, da rade svoju kampanju, nisu dobrodošli u ovom gradu, makar to bio i lično Aleksandar Vučić. A evo dajem vam službenu belešku da je vidite od juče o tome i kakve su i da li su i koliko to suptilne pretnje koje oni upućuju. Još jednom apelujem na policiju da konačno, bar u jednom slučaju, skinu snimke koji su im dostupni i da ih uvrste u istražni postupak.